Ovog puta je tu Šone koji će se sa mnom takmičiti u crtanju, jel tako Šonadine? Tako je majmun, jest. Lajkujte ljudi moje video ako ste poželili Šoneta u mojim videima. I uglavnom, znači Šone i ja se danas takmičimo ko bolje nacrta Pabla osvaja nagradu. A nećemo samo crtat Pabla, već još nešto dodatno, pa ćemo to sve na kraju da saberemo. I logično, vi ćete isto da nas ocjenjujete. Uglavnom Šonadine, slušaj me ovako, jesi ti spreman da mi reci? Jesam, brate, ti sam reći kad treba krenuti. Evo, krenuti sad odmah, znači imaš vremena koliko god želiš, vi lajkujte video, vi se pretplate na kanal i nemojte me ništa zezat. Znači, crtamo Pabla, ja ne znam stvarno, pozadna, pa evo nek bude ova. Slušaj, znaš kada će ovo nacrtat? Što? Pabla ja da nacrtam. Pabla, ja što čuš... Au, bit će ovo zeznuto im padne. Biće zeznuto, ali šta da se radi, evo ja ću da pokušam nekako, znači, evo ovo će biti glava. Ti već glavu nastrtu. Ma nisam kako, šta ti je konjino jedna, polako, čekaj, nemoj me zbunjiva čovjeka, samo bi da me zbuni. Onda idemo ovako nekako, uši ljudi moji. Okej. Dobar, nije loš. Opet idemo sad ovdje. Jel dobro? Ma, dobro je, može proći, njegova glava buljava neka. Šta je konjino? Oj, vićeš kod mene, oj, ovo je sve sam Pablo nije, šteta cuke. Jedva čekam da vidim, imaš one, znači da se ocjenjujemo, ja tebe, ti i mene, pa ćemo da vidimo. Ljudi moji, ja mislim da je to, ne znam šta kažete. Bože, začuvam šta sam ja nacrtao, ja ne mogu da vjerim. Ej, slušaj, ja ti garantujem, šta god da je nije smijaš ti od Boga. Aj, stan da popravim ovo. Sam zaboravio da popravim. Joj brate, ja sam ne mogu doći. Evo, ovako i ovako. Eto, to je to, gotovo moj Pablo, ljudi moji, tako da vrijeme je da vidimo kako to izgleda moje, a kako što je to, mislim ja znam kako izgleda moje. Ma tvoje, slučaj, tvoje premije. Hajde da vidimo, 3-4 sat. Šta je ovo, ba mačka? Ne, je to ni mačka, to reći između pacova nešto. Čovjek mačku i pacova. Gledaj, kako tebe. Gledaj, šta je ovo, ba svinja? Šta si ovo, svinju iz Minecrafta nasto, jesi normala? Šu, dobro je, čekaj, ovo tvoja mi stvarno baca na mačku i na pacu, a u pravosti. Bože, sačuvaj, šta je ovo? Šta si ti nacrtao, čovječ? Ali sam rekao da nijesi, ali šta je ovo kod tebe? Šta je, jel ne valja? Stas da te pita nešto. Šta je? Gdje smo još dvije šape, ja ne znam jednog cugu da idi na dvije šape. Šuti ba, tako to ide, evo ti ocjena, pa ćemo da vidimo šta si ti meni dao. Hajde. Okej, da vidimo, jesi spreman? Bože, jesam. Evo, moj rad. Dobar je, mogu reći, nije loš. Dobar, sedmica. Liči. Dobro je, hvala, nije loše. Mogu sam mi dati malo bolju ocenu, ali hajde, nema veze. Nemo jes govna, šta hoćeš, balan? Gdje smo dvije šape? Kod mene nema jedni, joj, vidi ovu. Ajoj, druže, šta je ovo? Realno zaslužuje. Zaslužuje četvr. Evo je tako, Ipe, ja sam potrefio timu. Znači, to sam neku životnju, ne znamo šta je. Ja, znam. E, ajmo dalje, Šonadne. Jesi ti spreman u rundu broj 2? Gdje ćemo da crtamo, nećemo reći šta, već ćemo na kraju da vidimo. Može li? Tako je, može. E, šta ćemo? Iskreno, ljudi, ne ide meni loše. Ja ne znam šta vi kažete na ovo moje. Neću reći šta je, nek što ne pogodi. Mada, hajde, nije bitno, inak se ocjenjujemo na kraju. Ali nećemo još ništa da govorimo. Tako da, sad idem. Joj. Ne, konjino Impe pogriješ. Šta je ovo? Kako ti ideš, one? A ja sam majmun, baba, djeda. Šta sam majmun? Pa vola. Pa ono, za prozore, znaš, ne smijem te reći, šut, bješi. Aha, dobro, za prozore, šta li on crta, ljudi moji? On crta neku zgradurinu sigurno, pa ne može prozor. Halo, bolo. Šta je? Šta ti je ovo, kakvu zgradurnu, otkud tebi tu? Ne znam, nit me zanima, ljudi moji, sad, kako dalje, hoćemo, koju ćemo boju? Evo, ovako ćemo pokušati da odradimo, čekaj, ne tu, evo ovako, bam. Šta je? I mogu ti reći fino, šta mu fali, šta, nešto mu fali, ali ne znam, ruke Impe, ruke konju jedan. Ruke? Ja. Šta ti crtam, kako sam životnju? Volite briga, vidjet ćeš. Ja, materi, životnju neku je ovdje crtaš? Nije, skontat ćeš na kraju, sačekaj da ruke nacrtam. Šone? E. Mogu ti reći da sam ja nacrtao svoj rad.
A znači što, sačka još minuta. Još minutu, a ljudi moji, koliko mu vremena treba, vidi kak sam ja svoj rad doktorirao. Ovo ako ne pogodiš, šta je, onda ništa nećeš. Uglavnom ljudi moji, pišite u komentar šta vi kažete na ovo, ocijenite da vidim vaše neke ocjene i utiske. Meni se iskreno sviđa. Ja sam zadovoljan. A, zadovoljan sam. Zato se i sviđa. A tako nekako, ali šut, zadovoljan sam. Dobre, čekaj, ovdje moramo da popravimo, ovdje nisam vidio. Bam. Čekaj samo sekund. Op. Eto ga. Ajde Šones, gotov. Evo ga, imam još tri prozora i nebo. Pa čije, rekao sam ja zgradu neku radi, ali nema veze, evo čekam te, ajde. Čekaj. Da li ovdje možda da napravim neki outline ili ne? Kakav outline? Hajde mogu bi dok Šone to odradi, vidjet ću. Ako mi se ne bude sviđalo, ići ću undo i to je to, evo ovako. To. Onda ćemo odavde ovako. Eto ga. A bolje, neka bolje. Ja ništa, bjeta! Što? Je spreman? Ajde malo. Idemo, 3, 4 i sad da vidimo šta je to Šone. Pa vidi, pogodio sam. Pogodio, ja šta si, pa krenuo grad, prav ti, krenuo ja veli grad neki tu nešto. E, ali mogu ti reći, fino izgleda, tu je cesta, tu su zgrade. Pa eto, barem je to u liniji, fali tu još svega, o, limpe, ti nis normalno. Što, jel dobro, a? Bježi, bolam, ček, svoj sekunda. Evo ti ova ocjena. Evo i tebi, znači od 1 do 10 ocjenjujemo, od 1 do 10, da, hajde da vidimo šta si ti meni dao, da vidimo, joj, jesam grad, to godaj. Jel devetka? Dobro. Nije. 11-ka, opa! Hvala. Gledaj ti detalja, gledaj ti svega tu. Sviđa se, a? Dobro, i meni se sviđa, fino je, nije loše, ali evo sad, i tvoje dobro, vjeruj mi, sviđa mi se. Pa dobro, moglo je, treba vam još, mislio ja raskrsnicu tu još. Pa dobro, ali fino izgleda, eto ti osmica, a mi ljudi moji idemo u posljednju rundu. Evo ga Šone, daj mi reci, jesi li spreman, posljednja runda je tu. Jesam, pa ja sam rođen ljudno spreman. Ti rođen spreman. Ja. Evo, ajde nek bude ova pozadina. Ne znam zašto, ali eto neka. Šta li ćeš sad da crtaš, a? Evo vidit ćeš, imam nešto na pameti, brate moj, sam nisam siguran na šta će da liči, znaš. Pa imam ja nešto na pameti, ali vjerujem neće ni na šta da liči. Hajde, nema veze, bar sam ove ostale dobro nacrtu. Ja, ništa sam skrao. Bože, ti sačuvaj. Šta je sad? Pa ne znam, ne znam Šone, ne znam kako ovo da nacrtam. Jo, ajde Impes, sjed se kako to od prilike izgleda. Ti detalje ovo ono, hajde, možete što. Neću te reći, šut, nemoj me nervirati. Marš majmune, jedan majmunski. Vi se ljudi moji vjerojatno pitate šta je ovo Impe, konjino jedna. Pa vjerujte mi, nije onako kako sam ja zamišljao da će izgledati, ali čim ja to malo obojim, prefarbam, neće to biti toliko loše, vjerujte mi. Tako da evo ovdje ide sad ova boja, znate. Onda, ovdje ide ova boja. Šone, kako ti ide? Njoj, ne pitaj. Pa sad si rekao da te pitam kako ti ide konj jedan. A dobro, pitaj, ali ne pitaj, bolam da vidiš ništa je ovo. Joj čovjeka, neću ništa pitat, eto, ništa te neću pitat, ovo ide sad ovako. Pitate se zašto bijela boja kad ne ide bijela boja, e pa vjerujte mi da mora tako, zato što ću sad uzeti ovo i smanjiti, to sad izgleda ovako. Pogledajte kako im te zna! Uvijes, majmune, šta te pita? A, ne pitaj. Aha, dobro. Dobro mi ide, nije loše toliko, znaš, mislio sam da će biti loše, ali na kraju je čak i dobro. Evo, ovo ćemo da ponovim, ovo čak i ne moram, ni ovo ne moram. To je to, mogu ti reći, ono, ja sam skoro i završio. E, ja, vola, nisam, sačkaj, malo znači u sport. Još nisi! Alo, bolan, ali vjeruj mi, ovo što crtam, znaš. Ja? Biće evo najbolji crteža ikad. Ej, sad! Ej, joj, nešto i ne vjerujem tome, ali šta da se radi. Pa nemoj vjerovat svojim očima, nek vjeruj kad, mislim, ja, tuđi, ja, eto, vidjet ćemo. Tuđim, ali nije, ja. Vidjet ćemo, ništa se ne brin, ne znam da ćeš dobiti više od 6, iskreno. Nebolan, e, vidit ćeš, ak ne daš ovdje više od 6, zadavište. Ne znam, ljudi moji, dodao sam ovdje ovo nešto kao što vidite, ali da li je bolje bez ili sa? Nisam baš sigurno. Bez. Jel da bez? Šta, tačno? Pa, evo, aj saslušat ću te i neću to dodati. A sad ne znam, evo dok ti to radiš... Saslušat ćeš me. Da. Aha, dobro, ako ćeš... Poslušat ću te. To uredio. Sad ne znam, da li da promijenim pozadinu Šonadine? Pa, brate, ne znam, koja ti je pozadina, šta je? A zelena mi je pozadina, da imamo kakva je ova. To mogu biti... Ova mi je ljepša, ova mi je ljepša, ljudi moji. Možda ova? Fuj, ne valja. Ova mi je iskreno ljepša.
Da li možda ova? Uuu, kako lijepo na ovo izgleda, na bijeloj šone. Ja. Boga mi, bijelu ću ja da ostavim, neka ovako, može. Može, a što ne... Nacito sam šon, de, ajde mi šest, gotovo, ne mogu te... Evo, bez zanje, evo. Znači, evo, imam samo još ovo da obojim ovaj ovdje dio. Hajde, dobro. To je to, jesi? Evo. Okej. Okay. Evo. Dobro. Eto ga, gotovo. Gotovo! Ajde, spremaj. Evo, ovdje. Idemo, da vidim. Uuuu, banani! Uuuu, vidi spužba boba, ljudi moji! Evo. Po zinu izgleda mog treći. Oj, vidiš to s banana nacrtu. Jel dobro banana? Pa nije ni to da se ti toliko napati oko. Ba... Pa vidi liski, pa vidi ovo izezacije. Jel dobro izgleda, a? Dobro. Evo, za trud ide jedna ovaj... Vidite ga što me kopirao sa travom i nebom. Hvala ti obrat samo. A inače, ovi krugovi, ne valja boja, nisi lijepo boje odabro. Trebao si tamniju žutu. Nađi tamniju žutu. Pa imaš ovaj opacity, rekao sam ti. Jes go, nade, ajde. Konja jednog. Ali dobro je, ruke, ovo ono, oči, fino to izgleda. Vidim da skonto šta je, to je to. Fino izgleda, evo tebi jedna, ajmo, može ova, ne, evo ti, ovako ti je, eto. Ajde balane, evo i tebi. Et, da vidimo koju si mi ocjenu dao. Gledaj banane, vidi. Dobra banana, dobra. Bolja je da bila pozadna, a što je? Bolja, još te. Osmicu, vidi osmicu mi date za banane. Što je bila? Pa ja se potrudio ovoliko da ovo ogulim je, a ti mi osmicu date. Majmune, pa mogao sam odličnu bananu. Nisi je foro gul, što si je gulio? E, ja sam budala najveće. Dobro izgleda, bro. A fino je to sve, ali eto. Šta si dao? Mo, to! To, Rocky, hvala. Eto, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa, vi ocijenite dole kako smo mi uradili, ko je bolje itd. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, palite like, pretplatite se na moj, na Šonetov kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i čao!